određeni, kakvi su utisci, kako je prošlo, ste vi zadovoljni, šta očekujete, pogodite. Ja sam presrećna, pre svega što nam je porodica, su naši najdraži kolege, udala sam se za čoveka koga najviše na svijetu volim, doma sam sve su znali i trebno. Imao danas nekoliko ima. Mi smo mnogo pisali o tvojoj trudnoći, pa da te pitamo, je li imate nešto u planu, je li planirate? Ne, pisali ste zato što sam ja jedno vrijeme nosila na tipima jela, ali stvarno mi je bio taj neki period i zovela sam stvarno za tisim put, tako da ne zameram, ali naravno da je u planu, bude kako treba operacija kad prođe, pošto je porao tu, onda radimo na to. Koji ste pesmu odabrali za prvi ples, ko ćete nam otkrijeti? Pesmo od Radi Sarić, vežimo za sve. Jel možda sada se ne odvajate totalno pa da započnete i zajedničke nastupe? Ne. Svako svoje radi, to je mislim najbolje. Najlepše je tako. Kad se pogodi zajednički nastup, nema problema, ali mislim da je okej, okay, ona je započela solo svoju karijeru, ja svoju. Mi smo privatno zajedno, ne poslovno. Jesu vas pogađale priče na početku vaše veze da se marketinški potez zbog promocije dueta, znaš, bile su te razne priče. Jel te to pogađalo ili si prosto znala? Znali ste istinu i to je to. Da, mnogi su se šokirali zbog te razlike u godinama, ali vama to ništa ne predstavlja neki problem. Ne, pa ne, zato. Rekli smo malo pre Mirice Todorić, ona se šokirala kao da je 10 godina razlika, kao je moguće. Ona nije znala. Pa, ne vidim ni fizički, ja nisam čuo da je jako preo. Da ne bi bilo, pa da kažem i predstavno, pored naravno fizičko izgleda. Bitno je šta u glavi ima, da će to da stvara. On je jako, jako podržava sve što radi. I nekako iz mene u svakom mogućem Milica je rekla, znači uhvatila piletinu. To je bio njen komentar. Pa Milica, to Milica.
Filetina se za prse lepi. Da, sve to to će ona kaži. Neko ona uvati filetinu i vidjet će kako je to. Thank you.